Prvo da kažem da mi je izuzetno drago da smo opet ovdje u Pirotu. Ovo je treća godina kako radimo obuku u Pirotu. Ovo je deo nefinansijske podrške početnicima u poslovanju, pored finansijske čija je realizacija u toku. Ovo je vid nefinansijske podrške kroz edukacije i pripremu. Početnici, polaznici zapravo će čuti detaljne informacije o evaluaciji poslovne ideje, načinu na koji će vršiti tu evaluaciju, zatim o pravnoj regulativi, poreskoj regulativi, zakonskoj regulativi, vršit ćemo finansijsku analizu isplativosti te njihove poslovne ideje, da sva ta saznanja i tu praksu dobiju kroz ovu obuku, da sutra kad budu radili zaista, pokretali svoj posao i u igri bude njihov novac, pravi novac, da ne dolazi do neprijatnih situacija. Po završetku ovog predavanja usledit će i podela sertifikata onih koji su prošle godine završili obuku. Koliko ih je? 37 sertifikata sam ja doneo, s tim da su neki umeđu vremenu pokupili onako pojedinačno, tako da je brojka neka preko 45, ja mislim, Piroćanaca, žitelja ovog kraja, da duše, nećemo se grešiti samo na Pirot, jel da, završao prošle godine tu obuku.